Veliki broj meštana ovog sela okupio se kako bi dočekao ministra, a osim meštana ovog sela, ovde je prisutan i predsednik privremenog organa grada Vranja, dr. Slobodan Milenković, sa saradnicima. Ovo je jedno od sela gde će da se nastavi projekat Čista Srbija, a osnovni i primarni cilj ovog projekta jeste upravo uvođenje kanalizacione mreže, pre svega u ruralnim sredinama. Mi smo, kao što znate, grad gde je ovaj projekat, program Čista Srbija najpre krenuo, 142 km, 70 miliona evra je vrednost investicije i kao što vidite, sada je ovde i tabla postavljena, postoji građevinska dozvola ishodovana i ono što je jako bitno to je da apsolutno su i meštani zadovoljni sa ovime, ali ja sam već čuo i nove zahteve što je sasvim i normalno, a to je pre svega problem koji imaju sa vodovodnom mrežom i to je generalno sada sledeći problem koji moramo da rešavamo u ruralnim sredinama, seoskim sredinama, a to je uvođenje zdrave pijaće vode. E sad, kao što vidite, ovde radimo oko 6 km kanalizacije, mi ukupno u ovom trenutku radimo preko 50 km u Vranju, a treba da uradimo kompletno u naredne dve godine preko 140 km. Kada završimo naredne dve godine kompletnu kanalizaciju, Vranje će biti grad koji će potpuno živeti na način na koji žive mnoge evropske gradove, da ima potpuno uređenu kanalizaciju i što je najvažnije, otpadne vode će se prerađivati i u čistom obliku odlaziti u Južnu Moravu. Ministar Goran Vesić je sa predsednikom privremenog organa, doktorom Slobodanom Milenkovićem, razgovarao sa meštanima sela Trebešinje. Ono što su meštani predstavili kao glavni problem jeste vodovodna mreža, zašto je predsednik privremenog organa dr. Slobodan Milenković rekao da se u narednom periodu očekuje rešenje.